i neće niko u ovoj zemlji određivati šta će smeti, a šta neće smeti da se radi. Ja sam protivnik parade ponosa i bio sam protiv mnogo toga. Ali ja sam protivnik toga da bilo ko kome u ovoj zemlji preti. Jer danas mi se ne sviđa parada ponosa, sutra mi se ne sviđa način na koji se ja krstim, preksto se nekom neće svidjeti kako se ja prezivam, e pa izvinite, ja se borim da živim dobro, u zemlji. Ali, dobro, ali tačno je da i svako može da i svako može da bira šta mu je vez dana. Mislim, to prosto je isto lični izbor. Slažem se sa vama što ste rekli pri kraju, sve, znači da država treba da stvara u svoje ruke, ništa nije sporno. Što se tiče toga. Ali ja samo moram vas da pitam, konkretno, je za vas Francuska civilizovana zemlja? Da. Pa je znate da je u Francuskoj pre 2 godine, 3 nedelje su bestali rasni nemiri u zemlji? Jesu, pa su ti nemiri završeni i oni koji su bili akteri tih nemira su osuđeni. A zašto su oni za vas civilizovani, mi nismo? Ako se desi, što se dešava u svim zemljama, zašto je vama Srbija ružna? Je vam Slovačka ružna, je vam Nemačka ružna? Svuda se dešava nemiri navijača. Meni je Srbija najveća zemlja na svetu, znate, ali Srbija nije u EU, a Francuska je u EU, to morate znati. Srbija nije u EU, a Francuska jeste. Dobro, i kakve sad to veze ima? Pa ima veze, znači Srbija želi da bude primljena u EU. Dobro. S ovakvom slikom iz Đenove nikada neće postati sliku da smo i poželjni partner. Slovačka je primljena, Bugarska, Rumunija, EU su primljene sa gorim slikama 15 puta nego ovo. Ja nisam vidio takve slike. Slovenija primljena isto. Ja nigde u svetu nisam video da domaći navijači jurišaju na svog golmana u inostranstvu da ga ubiju. To se slažem. Nigde to na svetu nisam vidio. Ali... Jesam vidio da ljudi gostuju, da jurišaju na goste. Ali ste vi videli da neko jurišaju da ga ubije? Kažete sada ste videli. Ali domaći navijači... Jeste videli ovo? Što se žena rekao? Za jurišanje. Domaći navijači da jurišaju na našeg gola. Mi ne znamo ko je jurišao pod broj 1, nismo bili tamo. Nisam vidio sliku, čuo sam da sam ono... Videli ste nekad to videli? Ne, nikad. Nisam nikad ni čuo kamo li video. Nikad nisam ni čuo kamo li video. Ja sam prisutio kad su gospodina Miloševića vređali. Kako ste se vi osjećali? Sa severa, zato što mi smo specifični za... To je drugačija bila situacija. Tada je još uvek na stadionu postojalo. Ste beše i vi vređali Miloševića? Ne. Mi smo imali, mi poštujemo gospodina Miloševića kao igrača i kao čoveka. Mi smo imali nesporazum što se tiče njegovog da bude predsednik Partizana. Mi smatramo da on zaslužuje funkciju klubu, jer je jedan od najvećih igrača koji ikad igra u Partizanu, ali jednostavno u ovom trenutku smo mislili da on ne treba bude predsednik Partizana i to je jedini nesporazum. Mi imamo pravo svoje mišljenje, Slobodan Milošević ima pravo svoje mišljenje. Ali govorimo o utakmici reprezentacije. Meni je Srbija najviše zemlja na svijetu. Sad upravo hoću da kažem, molim vas. Meni je Srbija najviše zemlja na svijetu. Ko će mi bude najviše zemlja na svijetu? Kako ja mogu da odim u Italiju? I da jurišam na svog golmana i da Italijanima pokažem kako ja vrednujem svog golmana. Da, ali čini mi se da se vi sad trenutno izvičete iznad konteksta toga da sada više apsolutno nije samo ta primarna ta slika koju mi šaljamo. Mi imamo problem sa sobstvenom slikom. Mi ovde. Naravno. I sa nemanjem konsenzusa oko društvenih vrednosti koje nemaju veze sa tim da li će na nekoj televiziji da se to pokaže ili ne. Pa znate, ja sam apsolutno siguran da postoji konsenzus o tome da država može i mora da pobedi i huligane i organizovani kriminal. Ja razumem da vi verujete sad učvrstinu svojih reči. Mene interesuje samo da li vi verujete posle 72 sata i posle jučerašnjeg događaja da je to baš tako. Ja sam apsolutno uveren da je to tako. Znači, ja nisam čovek koji bi sad mogu da vam kažem, izvolite, to su dokazi crno-belo. Postoje službe, pravosudni sistem ove zemlje koji će vam pokazati dokaze kako je to. Ako vi mislite da je neko sam tako noće slegao da spava pa mu se daj sila da ode malo do Đenove, a ima 29 godina, nigde ne radi, grdno grešite. Taj mora da ima novac za to da može da ode tamo i taj ima zadatak da Srbiju predstavi onako kako će predstaviti. A mu je dao taj novac? To što su oni žrtvani, to će dokazati sud, ne ja. To će dokazati sud, ne ja. To će sud utvrditi. Imate pravo, suđenja su javno u ovoj zemlji. Ako budete želi da posmatrate suđenje, navijači su posmatrali suđenja mnogim svojim prijateljima i kolegama. Ne, pa meni su sudili, zato vas pitam. Od Uroša Mišića pa nadalje, možete doći u sudnicu i vidjeti dokaze. Suđenja su javna, nisu zatvorena zemlja. Ja ne znam da li stvarno verujete u to da u ovoj zemlji proces protiv bilo koga... Zašto su vas sudili? Sudili su mi za pretnje Brankici Stanković. Epilog? Dobio sam godinu i 6 meseci za pevanje pesme. Šta je bilo sa... Samo malo. Za pevanje pesme
u 21. veku, 2010. godina, Evropa... A pesma je... Samo kažem. Pesma je bit ćeš ubijena. Kakva god da je pesma, pesma je pesma. Podbrojan. Podbroj 2. Šta su reči? Podbroj 2. Samo da vam kažem. Ne, samo da vam kažem. Bude pesma, pesma, i pozivate na ubistvo i kažete pesma, to je pesmica deče. Ne, samo kažem. Prvo niste me pustili da završim. Ja tu pesmu nisam pevao. Došlo je 9 policajaca u sud i na sudu rekla da nisam pevao pesmu, na snimku su vidi da ne pevam pesmu. I onda sam osuđen zato što je lutka došla do mene za vreme te utakmice, godinu i 6 meseci. Da li vi ste vođa navijača koji su to pevali? Šta znači to sam vođa? Šta znači vođa? Onaj koji diriguje, organizuje... Ili se znanje o tome da se... Kao zmija proći ćeš ko će u ruvija... Za mene je to sporna pesma, ali ja mislim, vi niste dovoljno upućeni... Ali zašto su onda vaši navijači pevali i to? Pa ne mogu ja da kontrolišem 7000 ljudi da li će da pevaju nešto ili neće. Onda vi niste dobar vođa. Ne, apsolutno. Menjajte ga, ne valja. Ne može niko da kontroliše 7000 ljudi šta će da pevaju. Pa baš toliko orkestrirano, oni otpevaju jednu pesmu koja ima... Ne, otpevalo 30-ak ljudi je otpevalo tu pesmu. Znači, nije prihvatila cela tribina. Poenta u tome, znači, kažem vam, ja ne znam da ste vi dovoljno, niste dovoljno upućeni, vi ste predstavnici vlasti. Niste dovoljno upućeni ili se pravite. U ovoj zemlji jako je teško imati fair suđenje bez političkog uticaja. Jako je teško. Ja vam kažem da nema političkog uticaja nikakvog. Jako je teško. Posle emisije možemo ja i vi da popričamo o svemu tome. Znači... Čekaj, nemojte, pa evo, pričajte sada ovdje. Ne, pa ne bi sad iznosio detalje još... Pa što, evo, iznesete detalje? Ne bi, zato što je to još i u fazi žalbe, ne bi sad iznosio detalje, pričat ćemo posle kad vidimo šta će biti na kraju, ja ću posle pričati. Šta vam je pisalo u toj optužnici? U optužnici je pisalo da sam peo pesmu. Na kraju je promenjeno. I u presudi piše, zato što sam, meni neko dodao lutku, gumenu iz seksi šopa. E, razumete? Ja sam dobio godinu dana zbog toga. Godinu dana zbog toga. Čekajte. Gospodine Baranac, ovo je vulgarizacija. Zašto pre toga, na stadionu, vaši navijači nisu dobili uputstvo? Da. Da nikoga ne vređaju, da ne pevaju, da ne pozivaju na linč, ubistvo i slično, kao što su sadržaj tih stihova. Zašto se to dogodilo tih 7000 ljudi za koje kažete, pa nisam ja znao? A to ne može niko da kontroliše. Kako sad treba da objasnite 7000 ljudi da ne peva, šta se njemu peva? To ne može niko. Jer vi stvarno mislite da 7000 ljudi nema različito mišljenje, da među 7000 ljudi sigurno ne postoji nekoga ko ne voli ovog i onog i da je svako mogao da sastavi neku pesmicu ili su oni svi unisoni? Ako su oni svi unisoni, onda vi možete da im kažete, slušajte. Znate, gospodine Savić, ja sam prekinuo tu pesmu, to je ovo što je vrlo bitno. Ja sam prekinuo, kad to mi počeo pevati, ja sam prekinuo tu pesmu. A da ne pričam dalje o tome, druge su teme ovde, kažem, kad bude vreme, pričat ću ja o tome. Ali samo da napomenem, ja sam učestvovao mnogo puta na demonstracijama, ne jedan put, mnogo puta, ne jednu godinu. Nego mnogo godina, mnogo više od 10 godina. Kod nas je znao tačno ko šta govori, ko kada skandira, kako skandira, to svi prihvataju, ko peva. Znači, postoje jako dobra organizacija. Znači, kad su pevali na banderi na sred Terazija, vi si Sloba, Kuka, Milicija, vi ste znali za to? U pesmu nismo pevali, to ste grdno... Molim! Ne, ta se pesma... A nemojte! Ta se pesma, ta se pesma... A nemojte! Ili odelo Lutka Slobodana Milošević u zatvorskom odelu. To smo nosili. To smo nosili. Hvala. Može sa mnom pogoditi. Otac Jelene Dokić, naše teniserke, takođe je osuđen. Vrlo brzo i vrlo efikasno. Ono što vi treba da shvatite je da to nije dozvoljeno. Vi ne možete nikome da pretite, to nije pesmica, to je pretnje i pretnje krivično delo. Vaša priča, relativizacija vašeg suđenja, to je nešto sasvim drugo. Ja potpuno razumem vaš demagoški nastup gde u ovoj zemlji ima pravedno suđenje, bez političkog pritiska. To je jedna druga priča, ali vi treba da shvatite da u ovom društvu mora da postoji više tolerancije. Slažem se. Znači, nemate pravo apsolutno nikome da pretite.